Prva tačka dnevnog reda je predlog odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2015. godinu. U materijalu smo dobili predlog odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2015. godinu. Odluku je u smislu odredba zakona o lokalnom samoupravi, zakona o budžetskom sistemu i uputstva nadležnog ministarstva utvrdilo opštinsko veće, a razmatralo Savet za finansije koji predlaže da odluku donesemo u predloženom tekstu. Hvala. Pa ništa, evo ja ću par rečenica da kažem u vezi sa ovim planiranim budžetom za narednu godinu. Ono što mogu odmah da vidim kroz sam ovaj predlog budžeta, da je od tog puta bili malo skromni, da niste išli u pravcu da se to previše tako planira, a znajući odmah u startu da to neće da bude ostvarno. Mi smo novu godinu imali 1.300.000 i nešto planiran budžeta, a vidit ćemo verovatno će da bude ostvarno onako kako sam ja predvideo pre 2-3 meseca, neki 60% s obzirom da na 9 meseca nisam bilo na prošloj sednici, bilo je 64,5, jer tako u odnosu na 9 meseci na šestomesečnom obračunu to je bilo, odnosno praćenje realizacije izvršenja budžeta bilo je 70,5, znači polako opada. Verovatno što je rađen rebalans pa je osnovica povećana, onda procenat izvršenja bude manji i do kraja godine, ako ne budete imali neki rebalans, bit će otprilike ono kako se rekao 60%, tu neki 62% realizacije. Ovog puta vidim da je dosta realnije gledano u masi, budžet nekih milijarda, koliko ja vidim ovde je planirano da budu primanja 999.550.000 i drugi izvor je oko 80.000.000, što iznosi oko 1.079.000.000. Na što bi ja imao primetbu? Kod ovih, evo, ajde ću malo da elaboriram, nisam ja hteo nešto posebno da ulazi, jer džaba pričam kad mene slušate, jednostavno da li ćete da uradite nešto ili nećete, ali da ukažem na ono što sam ja primetio da može da bude. Vidim da je za zaposlene glavni rashod, ja malo ću tim rashodima da pričam, planirano je da to bude negde oko 375-376.000.000. Ranije je bilo predviđeno u prošle godine oko 405.000.000, znači došlo je do nekog smanjenja, verovatno ste kalkulisali ova smanjenja koja su zakonska i imali ste, pretpostavljam, one koeficijente malo veće koje niste smeli da isplaćujete, pa ste isplaćivali, zbog toga je sada došlo do umanjenja mase. Šta tu još vidim, šta mi nije jasno, možda nisam dobro pogledao to, imamo otplatu glavnice, to je po kreditima, pretpostavljam 14.688.000 i kamata 5.322.000, ne znam da li je planirano, kad bude došlo do otplate ovih duga koje imamo po osnovu duga za električnu energiju, znači kod EPS-a, vidim da je tamo jedan dobar potez urađen kad se tiče ovih taksi administrativnih lokalnih, kako se vidi distribucije, da tu može jedan deo da se izvuče novca, da bi jednostavno mogli makar rasveto ulično da plaćamo, da ne budemo u mraku kao što smo sada. Nadam se da to uradit ćete, da neće dugo da traje. Koliko sam video da je oko 30.000.000, da sam dobro pregledao, sinoć sam gledao, nisam imao ranije vremena malo, 30.000.000 otprilike košta je ulična rasveta na nivou godine. Ne znam koliko planira se kroz ono koje taksu po kvadratnom metru. Koliko će to da bude u masi, ja ne znam, verovatno je neko računao, pa makar da bude koliko košta ulična rasveta, pa da to imamo. E sad, daj Bože da je više. Ja se uvek borim da ova opština dobije nešto što je sled. E sad, u ovom planu nisam video kroz koju poziciju svi planirali da kad dođe do reprograma električna energija, ne znam koliko je sad sigurno ostavljeno 500.000.000 duga, to će neko verovatno da kaže od vas, jer je bilo mnogo duga tog za električnu energiju, pa s obzirom da se plaća, odnosno ne plaća, nego se skida prinudno sa računa, taj dug je verovatno smanjen. Dalje gde imam primetbu, to je moja standardna primetba, da je previše para dato za sport i za kulturu. Ali tu uvek insistiram na tome, iz prostog razloga, jer sada nije vreme kada može tako da se organizuje, kada treba da se organizuje previše nečega što ne možemo da uradimo, tako da je trebalo kalkulisati zarade zaposlenih i eventualno neki mali iznos sredstava koliko je potrebno da se to minimalno te prestacije koje su
zamišljene, a da ostatak se preusmeri. Znači, u principu, moja procena što se tiče ovog budžeta, da će onda bude ostvaran sa nekih, ja promašim u 1-2%, znači od ovoga što je planirano, tu negde oko 90%, što opet neće da bude, jel tako, bolje procenat nego kad ste imali sad promašaj od 40%. Jel tako, verovatno je bilo razloga za to. I vidim za kulturu je nekih 80 miliona, nisam tačno iskalkulisao, ali mislim da ni polovina od tih sredstava ne ide za plate, ostalo ide za neke druge manifestacije, isto je kod sporta, to je moglo da se malo uštrgne odatle i da se prebaci na neke nove, na neke druge pozicije. Tako kad se to sabere, tu bi budžet tako trebalo da bude 79 miliona. E sad, ja nisam podao nikoga, znam, možda sam trebao to na vreme da uradim, ne znam da li je sad kasno, kasno je, da li nije. Mislim da je za zdravstvo otišlo malo. Predložili ste milion, u nekim institucijama sam bio našem u domu zdravlja, tamo ne rade WC i to je zatvoreno, tu je trebalo bar još 5 miliona da se odvoji. Nažalost, trebao sam taj amandman da ponesem. I još ima nekih, s obzirom da je kasno, tako, Gordana, 3 dana pre, ja se nadam da neće da bude kasno kad bude sledeći rebalans da podnesem. Tako da o tome sad ne bi pričao, ja sam spremio tačno gde bi trebalo šta preusmeriti. U principu, vidite zaposlenih da tu negde, kako više ako se ne varam, 578 radnika ukupno koji su na budžetu i tako dalje. Tu će morati, znači, redukcija da se radi, to će silom zakona. Mislim, gledam podatak ovde koji piše. Drugo, znači, jednostavno, oko tog budžeta najveću primetbu imam na raspored. Prema raspodeli na poziciju kulture. Sad ja sam hteo ostalo da predložim, ali s obzirom da sam zakasnio, neću da predlažem ništa, nego ću to da spremim kad bude sledeći rebalans, pa da na zakonski način to predložim i da pokušam da budžet dovedemo nekako u red. Kažem, ne znam šta je odlučilo, kako ste... E, drugo što hoću da kažem da je dobro urađeno, neću stalno da vas napadam i da kritikujem, to je kad se tiče škola. Škole su nam u jako lošem stanju, vidim da su škole od tih 14 škola koliko imamo da je većina u blokadi i da ste odvojili tu određenu svotu novca, ali nemojte samo da to ostane u poziciji ovde, nego da to bude realizovano u praksi kako za srednje, tako i za osnovno obrazovanje. Još jednom naglašavam, primedbe imam na sport i na kulturu u visini sredstava. To je moglo drugačije se radi, ali to ćemo u nekom drugom primjeru. Hvala. Ne javlja, zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo ko je za to da predloženi budžet usvojimo u datom tekstu. Ko je za? Protiv? Nema, uzdržanih nema, konstatujem da su većinom glasa od ukupnog broja odbornika 32 glasa za usvojili predlog za donošenje odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2015. godinu.